Pa izloži. Ti si izvučen, ajde dođi, Bojan, odmah pa izloži. Ne pušite mi kurac više i soj mi odam. I boli me, sad ću ja da se usredim. Ja želim. Beri su se, Arhiru. Ajde, Milena. Samo se po, stani, polako, polako, polako. Marš u pičku matru. Marš u pičku matru. Jel' real? Eto vas to. Sala. Zvučem tebe. Viš da ima sreće. Beži da trzinja. Mrš u pičku, mate. Djedović. Dobro, dobro. Stefani. Ćao. Ja se susirem nekako. To će Bog kaži što mu se obratiću. Žana. Žana. Dobra ekipa. Dobro, neće Đedović, će biti dosta. Moje otišu tamo. Šest, amo. Ima Jovana. Pirić. Jedan. Milica. Yes! Yes! Anđelo i... Anđelo i... I koji? Stani, ko još ostao? Prostite, nešto. Darijan. Darijan. Aj, Darijan. On ti je zadnji, aj. Darijan, Darijan, Darijan. Darijan, ti si posljednji. Jelena. Užas. Top, zato. Sam da te mi... Ili ti Buđolina. Ja sam srećne ruke. Aj, malo mešaj. Zamešaj. Srećni dobitnik. Ša! A da, jebi se, jedi govno. Jebi se. Ajde, Mijon. Da. A daj, brate. Moram malo da promiješam, jebi. Pun mi kurac odabranih, bre, dole. Lakić. Lakić! A daj, bre, jebote, daj. Lakić je ovo dobro došlo, znam. Mrš u pičku materinu više. Znači, odabrani su Bojana, Milena, Anđela, Đedović, Stefani, Žana, Milica, Jelena, Ša i Lakić. Sastanak je završen.